Johnny Test! Za akciju uvek isprema njena se. Kosa mu je poput vatre, najbrži je. Pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatnog. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom prati dum, to je Johnny Test. Blin, blin, krsti, tata i agenti. Ekstremisti, mesečari i prostoglavi. Majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Nula Johnny. Vruće mi je. Hej, pa sam si tražio da vidiš kako psi stvarno žive. Dobro. Pa, šta još radite osim što dakćete i češite se? Da, jurimo i mačke! Šta je ovo? Uskačite! Nećete moći da pobegnete mojoj mačijoj vojsci. Uskoro ćete joj se svi pridružiti i biti moji vojnici. Samo dok smislim kako. Te dlake! Počistit ću ja to, gospodine. Ime mu je Macan Micko. Pretvara druge životinje u mačke. A bojimo se da bi uskoro mogao to da počne da radi sa ljudima. Moramo da ga zaustavimo pre nego što se to desi. Dobro. A zašto to nama pričate? Treba nam pomoć. Mislimo da samo vi možete da zaustavite Micka. Što bismo vam pomogli? Daćemo vam otmena odela. Lepo vam je slika. Dobro. Mislim da ste sada spremni za prvi zadatak. Da pogodim. Satelitski ćemo pronaći sklonište Macan Micka, upasti i eliminisati svu mačju mašineriju koju je spremio. Jel da? Ne. Zadatak je da nas uvedete u laboratoriju tvojih sestara. Imaš li ključ? Šta? Macan Micko ima DNK kod vrlo sličan Dukijevom. Mara i Suzana možda mogu da nam pomognu oko toga. Ali ne puštaju nas unutra. Obučili ste nas kao super tajne agente samo da bismo vam otvorili vrata? A, dobili ste skupa odela. Šta još hoćete? Može li ono tamo? Ovim testom ćemo najzad da utvrdimo ko nam je ukrao. Pomoć, pomozite! Imam neku smrtonosnu bolest! Sad mi je dobro. Lažna uzbuna. Nego, kako vam se sviđaju novi motori? Nije fair. Mislili smo da si ozbiljno bolestan. Lagao si nas. Porodica bez poverenja Johnny nije prava porodica. O, znači ako bi Johnny sada izašao, zatvorio vrata i učtivo pokucao, vi biste ga pustile da uđe? Naravno. Nikada te nećemo pustiti. Nikad im ne veruj. Ali molimo vas, neka luda mačka koja govori hoće sve da nas pretvori u mačke. Kažeš mačka koja govori? Nedavno je neko na Mega institutu iskoristio isti DNK obrazac koji smo mi napravile ranije za Dukija. Ali mi svoj nismo patentirale jer je tata rekao nema DNK eksperimenata. Onda je neko ukrao vašu ideju, a ta osoba bi mogla da nas odvede do Macana Micka. Macan Micko? Tako se zove mačor raspalog tima. Idemo! Ali prvo, obucite ova zaštitno odela za slučaj opasnosti. Ništa vam više ne verujem. Izvinite što sam vam iskopirao formulu za životinski DNK, ali imao sam zastoj u umnom radu. A isprobao si je na svom mačku? Mojim patentiranim mačkotronom. Ali je to bila loša ideja, Micko je uvek bio nezgoda maca.
Znači sad on ima tvoj mačkotron i teroriše ceo grad njim. Ma da, ukrao mi je čak i Butlera, ali mačkotron nema nikakvo dejstvo na ljude, mislim, osim ako se nakači na nekakav sonični pulsar od 1.000.000 gigavata ili tako nešto. Ovaj elektrosonični pulsar može da pošalje udar od 1.000.000 gigavata u krugu od 100 kilometara i tako liši ceo jedan grad električne energije. Razumete? Ili može da pojača moj mačkotron baš koliko mi je potrebno. Radi! Svi ljudi će postati mačke! Dlake! Predaj se, macane Micko! Ne. A ti nikad mi nisi čistio pesak na vreme! Alberte, idemo! Ljudi, moramo nešto da učinimo! Da. Znamo. Sateliti su zabeležili porast mačjih aktivnosti na ovoj lokaciji, na periferiji grada. Moramo da intervenišemo pre nego što Micko aktivira pulsar i pretvori sve ljude Gicograda u mačke. Ali treba će nam još 2 agencijska motora za moje sestre. To verovatno znači može. Hajde, brže to malo, nemamo ceo dan. Jao! Nemoj tako jako da me maziš. Šta se dešava? Šta je to? Uljezi se približavaju. Pritisnite dugme za raketno izbacivanje, tako ćemo brže ići. A da to ne izbaci nas? Ne! To izbacuje rakete koje će nam povećati brzinu. Verujte mi! I ovo je novo. Verovali smo ti, a ti si nas prevario! Nisam mogao da odolim, a i mi smo vama verovali, pa ste nas prevarile i obukle nas u haljine. Tišina! A sada, molim vas da pogledate u vis ka mehanizmu vašeg uništenja. Kad moje maci prekinu taj konopac, pašćete svi među ove škorpione. A onda... znate već. Odakle mu škorpioni? Neće ti ovo uspeti! A, već mi uspeva. Zar ne vidiš? Kad povežem 20 mačkotrona za onaj pulsar, moći ću da pretvorim ceo Gicograd u Macograd. Neće više biti pasa da nas jure, a neće biti ni ljudi. Osim dragog mi Alberta, da me nervira! O, nikada nisam mislio da će ovako da se završi. Više sam se plašio tatinog rolata od mesa. Ne, mi smo tajni agenti i to uniformisani. Sigurno imamo neko tajno oružje sakriveno u odelu. Ja imam! Češelj. Ja imam otvarač za konzerve. Ja imam sprej protiv škorpiona. To je korisno. Idemo na motore! A sad da podesim tajmer na 1 minut, a onda bum! Macograd! Zbog čega tajmer, gospodine? Zašto ga ne aktivirate odmah? To nikada nisam razumeo kod zalikovaca u filmovima. Zato što tako mogu tebe da odvedem van dometa. Ako se i ti pretvoriš u mačku, ko će da mi menja pesak? Ah, svašta! Idemo! Imamo još samo 53 sekunde. Seci žice! Zašto ste vi napasti još uvek tu? Pokrivaj nas, Johnny! Imamo ideju! Neću! Secite to pa da bežimo! Sada će moj mini pulsar da ih ubedi da pređe na moju stranu. Pogodio je Dukija! Secite! Pokrivaj nas! Kako? Imam samo ovaj sprej za škorpione. A ovdje nema škorpiona, samo jedna luda leteća mačka. Ne smeju da zaustave tajmer! Moraš da nam veruješ, Johnny! Nismo ti sestre! Meta u dometu. Sad ste moje! Samo još ovo! Da! Macan Micko je pobednik!
Vladar nad svim mačkama! To nije trebalo da se desi. Psi! Ne! Najzad je sve gotovo. Proklet bio Johnny! Preokrenuli smo napon na mačkotronu i tako emitovali antimačkotronski puls. Ipak ste vredne mog poverenja. I ti našeg mališa? Za prikazanu hrabrost, veštinu i poverenje proglašavam vas za počasne članove super tajne bezbednosne službe i nadam se da ćete učestvovati u još mnogim tajnim zadacima, jeli? To sam ja, Zekouhi! Sve ću vas pretvoriti u zečeve! Da nisi možda eksperimentisao i sa zečevima? Jesam, izvini. Johnny iz džungle! Dobro, deco, jesmo li svi spremni za ekskurziju u Gicogradski park zvanu Afrička divljina? Dobro je, Johnny, dobro je, smiri se! Dakle, ovo je kao pravi afrički safari, spavat ćete u šatorima okruženi egzotičnim divljim životinjicama, kao što je ova. I ove. I ove. Ups, u redu je, ne gledajte. Vidimo se u 5 popodne. I ne zaboravite, roditeljska pratnja je obavezna. Jel smo se razumeli? Molim? Žao mi je, Johnny, ali ne mogu da idem sa tobom na tu ekskurziju. Ti me ne voliš? Naravno da te volim, ali tvoja mama mora da ostane dan duže na poslovnom putu, a devojke su kažnjene jer su se sinoć bez dozvoli šunjele da vrše nekakve noćne eksperimente i zato moram da pazim na njih. Šta? E pa dosta je bilo. Vas dve u krevet bez večere i kažnjene ste još jednu noć. Ovo je još gore od tvojih palačinki sa mesom. U pravu je, potrebno je još luka. Čekaj, šta sad planiraš? Zar nije tvoj tata rekao da nema ništa od safarija? Da li si to stvarno rekao, tata? Šta? Hej, nije lako ni biti tvoj pas, neću sada ti budem i tata! Moraš samo za večeras, da ne bih propustio najbolju ekskurziju na svetu! Te divlje životinje bi me sigurno progutale u jednom zalogaju. Nema šanse! Spasao sam te od Šintera. Bio si tamo godinu dana zatvoren i grozno si smrdeo, ali ja sam te uzeo jer sam osjetio nekakvu vezu između nas. Duševnu vezu. Ja sam te voleo. Ali čini se da sam pogrešio jer ti nećeš čak ni da omogućeš safari ekskurziju. Dobro. Sine. Ali ako tvoj tata primeti da si izašao, bit ćeš kažnjen kao Suzana i Mara. Baš tako. E sad ćeš ti da vidiš nevaljalče, kažnjen si. Pa dobro, idem u krevet bez večere. I tamo ću da prespavam celu noć. Ne moraš uopšte više da brineš za mene. E tako, sve palačinke su moje. Autobus se vraća u 8 ujutro. Samo treba da stignemo do kuće pre nego što se tata probudi i neće ni znati da sam prespavao na super cool safari ekskurziju u Afričkoj divljini. Idemo. E, ove tvoje sestre baš znaju da naprave pobegolinu. Zar vi niste kažnjene? Zar nisi i ti kažnjen? Niko nikog nije video. Slažemo se. Pa, ljubitelji životinja, dobrodošli u Gicogradski park Afrička divljina. Molim vas da poštujete neke mere bezbednosti i molim vas bez divljanja. Dobro, tata, hajde malo da divljamo!
a sa ove strane dete i otac zadirkuju životinje. I ne zaboravite, bez hrane u šatorima. Afrički divlji psi ponekad pobegnu i pojedu svu hranu. Životinje jedne. Dobro, kome se piški neka ide sad, no ne bi morao posle da ide po mraku. Jesi li siguran da ne moraš? Sve je u redu, Duki. Duki? O, da, to sam ja, gospodin Duki Test. Ja i moj dragi sin Johnny Test. Moj sin, kome sam ja tata. A vi to jedete pseću hranu? Zar jedem? Jedem! Vidi ti to! Ajdemo na spavanje, Johnny sine. Pa zašto nisi išao ranije? Nije mi se piškilo tada. Koliko? Naprimer sada. A? Tata! Pa ti si golišav! Kako sam duhovit? Ne mrdaj divlji psu! Ajde brzo da ga odnesemo do obora za divlje pse. Tata? Znači, vi ste momci ti divlji psi, a? Pa kažem ja Johnny-u, baš bih voleo da upoznam te. Au, pomoć! Ne brini, Duki. Tu sam ja. Donesite štap, divlji psi. Ma smiri se, Johnny, oni su dobri. Šta? Ja ovdje rizikujem život da te spasem, a ti se zabavljaš? Veruj mi, ovdje ni malo nije zabavno. Kažu da im se ne sviđa u parku i hoće da vide svoje porodice u Africi, u pravoj divljini. Moramo da im pomognemo da se vrate. Nemamo sad vremena za to. Autobus polazi za 3 sata. Ako ga propustimo, neću stići kući na vreme. Tata će se probuditi i onda ću stvarno biti kažnjen. Pretvarao sam se da sam ti otac zbog ove ekskurzije, a ti si smrdeo, ali meni nije bilo važno jer sam osjetio nekakvu vezu, duševnu vezu i ja sam te voleo. Pravac Afrika! Gde je ovdje izlaz? Mislim da je onuda. Ili nije? Aha, Šta kažu? hoće da pođu sa nama, ali da ih više ne zadirkujemo. Držite se! Zar ovo ne može malo brže? Antilope su teške, a mislim da nam ponestaje benzina. Hej, eno ga tamo izlaz! Možemo pešice! Hajde! Odvešćemo vas kući! To nisam očekivao. Av! Av! Lav kaže da mu je dobro ovdje u parku i da mu svi delujemo baš ukusno. Posebno ti. Učini nešto! Hej, nosorozi kažu da i oni hoće da idu sa nama. Onda im kaži da sruše ta vrata! Av! Životinje beže! Je li idu eksperimenti? Fino, a tvoja ekskurzija? Fino! Znate li možda koji je put do Afrike? Imaš jedan brod na Gicogradskom pristaništu, polazi za 20 minuta. Srećno, mali bato. Evo, ovo je sva hrana. Idem sad do pristaništa po novog pauk majmuna. Dolaze rendžeri! Da nisu na prijemnom! Gde su životinje? Ješćete usput! Cleveland, Bridgeport, Hoboken, Afrika! Ulazite! Wow, to ti baš dobro ide! Reci nešto, tata. Majstore, zaboravio si ovaj! Uspeli smo, spasili smo životinje!
Ali sad moramo da se vratimo u park i stignemo na autobus, inače ćemo zakasniti kući. Ne. Ne. Može. Imamo sreće. Idemo! Zar ne bi trebalo da idemo ka parkingu? Idemo prečicom preko one stene. Dobro, pre nego što pođemo, kome cepiški? Ne treba, idemo odmah. Vozi! A, nadam se da su se i đaci i roditelji lepo proveli. Da, pamtit ćemo uvek. Idemo! Baš neka blestava porodica. Johnny je baš bio tih sinoć. Previše tih. Bolje bi bilo da proverim. Stići ćemo! Wow, to nisam očekivao. To si već rekao. Zahvalit ćeš nam se kasnije. Skači, Duki! Ajde! Johnny? Baš spava. Kako je bio miran tokom čitave noći. Krajnje je vreme da ova porodica počne da me sluša.